Dobar dan svima. Moji prethodnici, govornici, uvažene kolege Miloš i Uroš su vam sve detaljno objasnili šta se dešava u prethodnih mesec dana i kakva pravna higijena je nastupila u Narodnoj stranci. A ja sam neko ko je počeo da se bavi politikom iz tog razloga što predsednik naše države ne poštuje ustav i zakone. I neko sam ko se zalaže za poštovanje i ustava i zakona i drugih opštih akata i mislila sam da pripadam organizaciji koja se za isto to zalaže. Međutim, to se pokazalo da je moje očekivanje pogrešno. Zato ja danas, kao nova generacija ljudi u politici, želim da znate da ću se boriti za vas, nas, demokratsko društvo, društvo u kome se poštuju zakoni. Zato, nakon ovoga, idemo još iskusniji, pametniji i hrabriji da promenimo ovo društvo. Hvala.